Ovog vikenda, gospodine Antiću, održano je i prvenstvo u kickboksu Centralne Srbije, da, tako? Prvenstvo Centralne Srbije u kickboksu. Bilo je naših takmičara, Antić, koji se takmiči i kao bokser i kao kickbokser, takođe učestvovao, pa evo da čujemo više detalja o ovom takmičenju. Tako je. Juče je to bilo, u Aleksincu održano je prvenstvo Centralne Srbije u kickboksu, ali disciplina K1 koja je i najteža disciplina u kickboksu. Tu su udarci dozvoljeni i koleno, i udarci iz koka, i udarci okretom iz ruke. Mladi će to više znati, pošto prate te borilačke veštine, zove se backfist udarac. Kickboks klub Pirot je predstavljao Ognjen Antić, koji je takmičio u kategoriji do 37 kg. I imao je dve borbe. Prvu borbu je dobio jednoglasnom odlukom sudija 3:0, pobediši takmičare iz Kosovske Mitrovice 0:28. Inače, vrlo dobar klub i dobri su borci, ali Ognjen tu pokazao i majstorstvo i nije išao samo na tuč, nego to je bilo sve školski, kako smo ga inače učili u klubu. U drugoj borbi, to jest finalnoj borbi, takmičio je protiv dečaka iz Zaječara, Dušan Radenković, i njega je pobedio nokautom u drugoj rundi. Znači, prva runda održana, druga runda, doveo je takmičara dva puta u brojenje i to je tehnički nokaut, sudija je prekinuo jer nije dečko mogu više da nastavi borbu. Dakle, zlatna medalja, tako, na prvenstvu Centralne Srbije, odličan uspeh. Tako je, odličan uspeh. Inače, da kažem, Ognjen takmiči i u boksu i u kickboksu. Isto ovog vikenda je bio, petak, subota, je bio i na državnom prvenstvu u boksu, gde se okitio srebrnom medaljom, izgubivši od protivnika u finalu. Znači, bila je tu borba. Mogao da pobedi jedan i drugi, bili su tu negde, ali eto, tako su bi odlučili. Ali dovoljno govori o kvalitetu našeg borca, dakle, da se... Kako da ne, on je tek 10 godina, tako da ima vremena i vremena i nadam se sledeće medalje.